Znajte li vi da u kuću uvek mora da imate osnovno? Kavence, rečicu, šićerčak. Sače vi rečem što. Zapodil je dan u vojsku, a ostanjo je mu dom mlada žena s dve malečka dečica. Nažalelo mu, al to vamo je. Spremi se on, isprate ga i otide. Kada se vrne posle 3 godine, pritrču mu dvete dečica. Maća im rekla da se sretnu baš tu. A ona priodi i nosi uruče još jedno malečko bebe. On se sebne, čio je što je otkude sa još jedno dete. Na tamno vam, a ženata mu podokne. Ne li te sram da me pituješ? Otišel si u vojsku, men si ostavil naruče dve malečka deca, a u kuću ništa živo nema. Pa neko je vreme po tebna leze kum, izi drugo selo, a ja sam u bezdirvanu, ni kave u kuću, ni šićerčak. Ne sam imala sa s kakvo čoveka da pokanim, morala sam da se snaodim. Same tu vi stračkuješ, odek mi još jedno dete, sram da te je. A moj muž, moj obrat znaje za tu priču. Vodi si red da ima u kuću i šićer, i kave, i rećije. Ako on ne donese, isprati me men da kupim čim na male. Malko ga podbackujem što stravuje sa s kakvoče pokanim čoveka, ali istin, u domaćinsku kuću mora da se ima osnovno. Da dojdete 17. avgusta svi u muzej u 7 sata. Da čujete, tvoje sve grešna žena pisovala još u ovuja knjigu. Svi!